Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Novu buru u javnosti prethodnih dana podigla je tema oko beogradskog i niškog aerodroma. Za aerodrom Nikola Tesla data je koncesija francuskom partneru, a grad Niš će svoj aerodrom Konstantin Veliki prepustiti na upravljanje državi, što je izazvalo i proteste građana Niša. Kritička javnost to vidi kao želju države da ukine jeftine letove sa niškog aerodroma i tako francuskom koncesionaru da monopol na avio saobraćaj u Srbiji. Takođe, reakciju javnosti je izazvala i subvencija data nemačkom gigantu Continentalu. Kako politika subvencija utiče na ekonomski razvoj Srbije i kako rešiti siromaštvo u zemlji po kom je Srbija na samom dnu na evropskoj mapi? Ali i o svim ostalim važnim ekonomsko-političkim temama, večeras govore glavna urednica Nove ekonomije, Biljana Stepanović, i član predsedništva Narodne stranke, Vladimir Todorić. Vreme je za razotkrivanje. Dobroveče. Dobroveče. Hvala što ste se odazvali pozivu naše televizije i mom lično i što ćete biti večeras gosti razotkrivanja. Šta je zapravo sporno u davanju koncesije Francuzima? Ja to pitam iz prostog razloga jer ugovor videli još uvek nismo, tako da ne možemo da znamo da li postoji neki problem i kakav problem postoje, ali očigledno da je to kod velikog dela naše javnosti izazvalo reakciju. Šta je zapravo problem? Pa meni je problem sve što se na takav način daje u koncesiju ili prodaje ili bilo šta bez validnog objašnjenja javnosti što je vlast dužna da uradi, zašto se zapravo daje aerodrom Beograd i pod kojim uslovima se daje aerodrom Beograd. Ja ne očekujem da će ugovor uopšte da bude objavljen, čak ne bih ni tražila da se objavi možda ceo ugovor, ali bih zaista želela da znam šta je to tačno što država Srbija dobija i zašto je neophodno da aerodrom Beograd, koji je ovde monopolista, u Beogradu nema drugog aerodroma, mora da se da u koncesiju. Stvar je potpuno jednostavna, zapravo pitanje je za mene jednostavno. Ako se koncesionaru isplati da plati i koncesiju i da zaradi, a nama se ne isplati samo da zaradimo, onda mi imamo neki problem. Druga stvar koja se postavlja aerodrom Beograd je silni otpis dugova učinio Air Srbiji. Druga stvar, da kažemo, oterani su sklonjene low cost kompanije u Niš. Treća stvar, Air Srbija ima dosta povlašćen položaj u toj celoj stvari. To sve košta aerodrom Beograd. Nisam sigurna da će to da dozvoli francuski partner, to je mnogo ozbiljna kompanija. Odnosno, sigurna sam da neće. I šta će onda da bude sa Air Srbijom? Mnogo se tu pitanja postavlja, a po običaju nema ni jednog ozbiljnog odgovora. Gospođa Stepanović je upravo rekla da pitanje je da li ćemo i videti ugovor, odnosno da ne veruje da ćemo ga videti. Nismo ni ranije viđali neke ugovore za poslove koje je država sklapala. Vi kao advokat, možete nam objasniti šta je sporno da mi kao javnost, mediji, građani vidimo ugovore koje je država sklapa sa određenim firmama? Pa, sporno je i sa ekonomske i sa pravne strane što se tiče koncesije. Sa ekonomske najspornije je ta pitanje računice, jer ako koncesionar ima računicu da zaradi, onda sigurno je i Republika Srbije imala još bolju računicu da to ostane u njenom vlasništvu, naročito pošto je aerodrom zarađivao. Ali objašnjenja koja daje vlada su tipa, ali smo dobro sigurno izradili investitore, prodali smo super, oni će to da plate i više nego što to zaista vredi, kao što su objašnjavali Beograd na vodi. Pa ispalo da su se Arapi grdno prevarali kad su to kupili, ali u stvari je istina bila potpuno drugačija. Sa ekonomske strane postoji još par argumenta koje je, ja mislim, i gospođa Stepanović iznala javnosti i gospodin Mahmud Bušatlije kada su pričali da ne postoje dobro iskustvo davanja aerodroma u koncesiji i u regionu, a i šire. I da je aerodrom Beograd upravo bio najbolji aerodrom u regiji u zadnjih nekoliko godina, a upravo koncesionar koji učestvuje, koji je uzeo Beogradski aerodrom, ima udela u Zagrebačkom aerodromu da je došlo do pada broja putnika i pada prometa. I sad tu se otvara niz pitanja kako će on gledati poslovnu politiku da uskladi između Beograda i Zagreba. Neće sigurno sam sebi praviti konkurenciju, ali da ostavimo tu po strani.
Pravno je ovde problematično sve od početka. Pitanje transparentnosti je nešto što upućuje da postoje drugi problemi. Po zakonu, mislim, koji uređuje tu materiju, zakon o javnim privatnim partnerstvima i koncesijama, prvo se radi studija opravdanosti. Zašto se to radi? Gde se kaže, pa bilo bi bolje jer mi ne možemo zbog toga i toga, zaradit ćemo ovoliko više nego što smo zaradili tako i dalje, pa se kaže takođe za tu koncesiju kad se da ovoliki minimalni broj zaposlenih koji mora recimo da ostane da radi. Znači ne može se ići preko toga. Oni su na sve to stavili navodno oznaku tajnosti, iako je Rodoljub Šabić kao poverenik naložio ministarstvo to dostavio, oni su to ignorisali, rekli nećemo da, što u pravnoj državi ne mogu, ne bi smeli da to urade. Takođe, postoje ovo pitanje da su oni prekršili izborom ovoga koncesionara Vensija pravila vezana za uslove koje su objavljeni u vezi blizine, kilometarske blizine za aerodrom u Zagrebu, to je jedno postavio pitanje, ja sam o tome pisao, i u vezi sukoba interesa između koncesionog savjetnika, odnosno privatizacionog savjetnika, kako je on piše u ugovoru za Lazard. Jer on u ugovoru koji je potpisao sa Vladom Srbije, on je privatizacioni savjetnik za privatizaciju aerodroma. Pa je posle odlučeno da on bude koncesioni savjetnik i da tu postoji i odnos međusobnog vlasništva akcije između te firme Lazard i Vensija i također postoji pitanje sukoba interesa i Božidara Đerice i Siniše Malija, predsjednika nadzornog odbora Beograda, jer su zajedno imali firmu Altis Capital u Beogradu, što neki od nas pamte i tako dalje. Znači, tu sve smrdi da ono ne može se diše koliko, i najbolje je da to niko ništa ne pomiriše i najbolje je da to niko ništa ne vidi. I ovo što oni kažu, objavit ćemo u septembru. To je ko za gomilu stvari. Objavit ćemo ponedeljak, utorak, dok se ne zaboravi, dok ne bude neka druga tema koja bude spinovana, gde će reći pa postoji neki drugi problem. Jednostavno, neće oni to nikad objaviti. I ovo sa Nišem, to je ko zna šta će još da izađe oko toga. Očigledno je da su lagali. Jer su prvo rekli ono opravdanje koje je dao Bulatović, onaj na koga se Vučić izdrao na ulici pred kamerama pre nekoliko meseci, rekao je da oni to samo ispunjavaju ugovornu obavezu, vraćaju nešto što mnogo više vredi za ugovornu obavezu prema vojsci koja im je dala, što nije tačno jer je juče predsjednik Srbije rekao potpuno drugu priču. Znači, kad na suđenju vi dođete sa jednom pričom, pa onda promenite, znači da nije ni jedna ni druga, nego da vi sakrivate treću, onu istinitu priču, a ta treća je ono verovatno što piše u ugovoru. Da su Francuzi tražili da nema konkurencije u samoj Srbiji, da nema low cost ili da se low cost prebace na Beograd. Znači, oni su prodali i livadu, i stado, i sve zajedno su prodali što su napravili. Znači, i veći monopol nego što je aerodrom Beograd imao. Znači, Aerodrom Beograd ima neku konkurenciju. Sad ovi neće imati nikakvu konkurenciju. Znači, jedino što je gore od državnog monopola je privatni monopol koji se tu stvorio. Svaki tajni ugovor je štetan. I onaj koji je napravio ugovor, da li to bio ili Boris Tadić ili bilo ko pre, i koji je stavio ugovor da će Republika Srbija biti odgovorna ukoliko se objavi ugovor, je treba da odgovara i on finansijski i bilo kogu drugo za tako, jer je time napravio veliku štetu i time se stvaraju samo negativne presedane na koji se sada ovi pozivaju i prave se još veći problemi. Postoji i regulisano kako se, šta se može značiti tajna. Ne znam da ste to pratili. Mlađan Dinkić je 2013. donao neki pravilnik o registru javnih ugovora da je rekao da ukoliko to u principu investitor ne želi zbog ekonomskih njegovih interesa, to se neće objavljivati. Pa je onda došao njihov wunderkind Lazar Krstić koji je rekao nema toga, sve će biti javno. E sad oni nisu ni znali da je on to izmenio. Pa je onda Brnabićka i Mihajlović su rekla, pozvali su se na taj deo uredbe koji je Dinkić donao, gde se kaže ne može se. Znači nisu ni znali da to više uredba ne postoji. To pokazuje koliko je to nivo amaterizma, nekompetentnosti, ko tamo uopšte radi i zašto radi. Njihov interes je samo da to što pre prodaju, da prodaju aerodrom, hipodrom, banje, vode, sve što mogu i da njihovo onda prođe, baš ih briga, šta će ostati, to je to.
Kao što reče gospodin Todorić, ali to govori i vlada Srbije već nekoliko godina unazad da je aerodrom dobro radio, da je dobro zarađivao. Govorimo o beogradskom aerodromu, pa ćemo posle uvezati i tu priču sa niškim aerodromom. I sada dolazimo u situaciju da se to daje pod koncesiju stranom, dakle, investitoru. Zbog čega uopšte, ako je to sve išlo kako treba, ako su oni sami tvrdili da je to jedna od boljih organizacija, jedna od boljih državnih preduzeća u Srbiji? Pa ja moram da budem iskrena, ja imam problem više sa tim tvrdnjama. Danas se tvrdi jedno, sutra se tvrdi peto. Mislim, to više ja ni ne slušam, niti želim da komentarišem kao ozbiljne tvrdnje. Ali ovde nije potrebna tvrdnja. Otvorite sajt Agencije za privredne registre i tamo lepo vidite kako je Aerodrom Beograd poslovao. Dakle, Aerodrom Beograd jeste poslovao pozitivno, beležio je rast putnika, ima još ono što kažu prostora za unapređenje. Dakle, to što će da uradi Vansi, pitanje je da li smo mi znali da uradimo. Ako nismo, onda mi priznajemo da smo nesposobni da vodimo Aerodrom Beograd, pa smo ga dali u koncesiju. Ako jesmo, nađemo menadžment koji će to da sprovodi i da ostvari veći profit. E sada, u takvom slučaju, nema opraštanja dugova i raznih vrsta subvencija Air Srbiji. Onda dolazite u drugi problem, šta ćete sa Air Srbijom, koju ste takođe najavili kao jedan super, hiper, giga, mega projekat. I sad i tu imate probleme, jer Etihad sam ima probleme u celom svetu, izlazi iz evropskih, čak i iz Air Berlina, ima ozbiljne probleme. Tako je, preciznije. I sad je pitanje, ističe im ugovor na leto sa Air Srbijom i pitanje je da li će oni ostati ili neće. Pitanje je koliko je državu Srbiju koštala sama Air Srbija. Mi sada u celom tom galimatijasu prodajemo Aerodrom Beograd bez tačnog objavljivanja studije šta mi tu i koliko dobijamo, više nego što bismo dobili ovako. Ja ne mogu, nisam videla ugovor, mislim stvarno da ga neću ni videti, daj Bože da se varam, ne mogu da tvrdim na pamet da to nije bolje dati u koncesiju. Možda jeste bolje, a možda nije bolje. Dajte nam, molim vas, da vidimo šta ste vi u naše ime i za naš račun pregovarali. To nije ničija prćija i privatna svojina, pa da se time ponaša. Ja mogu prodam svoju imovinu, nemam nikome da polažem račun, ali državnu ne mogu. Zato vam kažem, ja sam krajnje skeptična uvek prema činjenici da država krije ugovor koji je potpisala bez obzira o koncesiji ili prodaji, jer onda imam sumnju da to nije u interesu države Srbije. Ja ne očekujem da se objave svi članovi ugovora u smislu onih koji zadiru u privatno poslovanje privatne kompanije, u ovom slučaju Vansija, ali molim vas, ono što se tiče države Srbije, što se tiče naših građana, mora se objaviti. Ne možete vi da kažete to je tajna. Pa kako ja da verujem da ste vi radili zaista u interesu države Srbije? Mi još nemamo podvučenu crtu, i Nova ekonomija je o tome pisala, mi nemamo podvučenu crtu koliko nas košta Air Srbija. Šta će sa tim da bude? Da li je to rupa bez dna, pa ovamo štedimo, smanjujemo penzionerima penzije, štedimo na tamo gde recimo ne treba štedeti, a ovamo nam se novac odliva i bacili smo novac. Mi ništa od tih informacija nemamo. I u tom smislu sam ja skeptična. Što se tiče Vansija, sticam okolnosti, ja sam bila u Parizu gost Vansija pre više godina, to je mnogo ozbiljna kompanija, mnogo velika kompanija, ali moram takođe reći da se prethodni put u Srbiji nisu proslavili. Oni su napravili kompaniju Intermost, vodio je Francuz, čovek našeg porekla, i nisu uradili dobro čak ni one šine od Slavije do železničke stanice, i to je nešto bio problem. I na kraju je ta kompanija, ne znam, beše bankrotirala, zatvorena. Dakle, hoću da kažem, ako se to tako bude rukovodilo, bit će problem. Vansi sam po sebi je mnogo velika i ozbiljna kompanija i sumnjam da su oni uradili nešto što će njima da šteti. Mislim, zaista sumnjam. Dolazimo u tu situaciju, govorili smo dakle da je ta francuska kompanija i u Zagrebu napravila sličan posao, ali ni jedan drugi aerodrom u Hrvatskoj nije prešao vlasništvo države kao što se to desilo sa aerodromom u Nišu.
Nišu i to dakle sve u okviru 10 dana. Prvo smo imali koncesiju, a onda ministarka Mihajlović je objavila kako zajedno sa gradonačelnikom Niša, kako će sada grad prepustiti državi vođenje Niškog aerodroma Konstantin Veliki, iako je i za Niški aerodrom dakle stigla potvrda i to znamo da on dobro radi, da je dakle imao nekoliko low cost kompanija koje su stigle. Sama ministarka je rekla prošle ili pretprošle godine da je to odličan posao za državu. Sada kaže Niš ne može sam da izdržava aerodrom. Pa, ja mislim da mi treba malo da se udeljimo, da malo gledamo ovaj širu sliku što se tu dešava. Mi smo evo ovde ko zna koji put prinuđeni da komentarišemo očigledne neistine izjave zvaničnika iz Srpske napredne stranke, da oni nemaju problema jer nemaju straha od institucije, jer su institucije pregažene i uništene. Oni mogu potpuno da kažu, e, jeste, i tako je, i eto, i šta ćete sad? Što inače i kažu, eto, dobro, jeste. Eto, narod je rekao da to tako vole i tako je u redu i eto, pobedili smo izborima, nema problema. Mislim da oni idu ka tome da će to tako reći sutra, jeste, pa šta, ja odgovaram za to, narod će dati sud o tome na izborima i onda više ne moramo ni o čemu da pričamo o zakonima. Treba da bude u članu 1 Ustava za sve što je uređeno protiv Ustava, narod može da odobri. U članu 2 piše za sve što je sporno pogledati član 1. I to je, treba da bude gotovo. Mi se ovde radimo da smo mi postali jedna banana država gde je praktično zaduženi smo debelo, znači preko 20 milijardi, 24 milijarde evra i da smo stalno prinuđeni nešto da prodajemo, da bi se popunio taj deficit. Mi smo stalno zemlja stalnog drugofinskog deficita koji se onda finansira zaduživanjem i tako dalje. I to tako može da ne znam, koje još perverzije se još mogu smisliti da prodajemo sve što je ostalo od ruda i zemlju prodajemo ovim Nemcima u Vojvodini. Već je predviđeno, već su napravili plan za prodavanje banja po Vojvodini, to treba da pogledate od pokrajinske vlade Vojvodine, ja sam to pogledao i to tako će svako moći, kogod dođe od njihovih 5 minuta na vlasti, da proda šta se može naći, ajde da prodamo, da ima krtine, što bi se reklo, pa da onda kada, da se završi i onda će to podvesti pod ekonomski razvoj, u stvari model ekonomskog razvoja koji je praktično, budemo iskreni, od Đinđića na ovamo, koji je predstavlja nekoliko ključnih karakteristika. Povlačenje države iz privrede, liberalizaciju u odnosu na stranu konkurenciju i privatizaciju svega što je moguće. Mi treba zaista da pitamo sebe da li taj model nas vodi u propast i koliko smo blizu te propasti u principu. Jer mi u principu, kada bi ova vlada, zamislite, izgubila političku podršku Zapada, izgubila podršku MMF-a, Svetske banke i tako dalje, ovde bi se sve, ja mislim da bi ličilo kao na 90. Znači sve bi se prikazalo u svojoj golotinji, onako kako zaista u suštini jeste, kada se zagrebe iza statistika koje se javno pokazuju. Mi treba da pogledamo druge modele ekonomskog razvoja i da li one zaista postoje. I ono što se sad dešava, u principu, ne samo u Srbiji, nego u svim zemljama gde postoje velika kriza, je kriza tog ekonomskog modela, koji je i vezan i sa globalizacijom i sa međunarodnim finansijskim institucijama i tako dalje. Ali meni je najbliži ekonomski model Slovenije u prvih polovini 90. godina, koja je trpela velike kritike i Brisela i tako dalje zbog toga što je čuvala svoje kompanije. Čuvala ih sve do Mirer Cerada, to je zanimljivo. Čuvala ih sve do 2011. 12. godine i aerodrom, i železnice, i farmaceutske industrije, i banke, čak i osiguravajuće kompanije. I onda je postala velika izvozna zemlja. Kada je bila sposobna da se liberalizuje, tek je onda to uradila. Znači, nije čak ni žurila, tek kad je ušla u Evropsku uniju i onda je spustila samo svoje carine. Ne, mi smo zadovoljni ako spustimo carine od 20 godina pre nego što ćemo u Evropsku uniju. Ja mislim da poljoprivreda u našoj zemlji je možda i preko tačke gde se to može
popraviti u suštini i treba da pogledamo, da promenimo taj ekonomski model, o čemu možemo zaista duže da pričamo. Možda sam sad previše uzeo vremena. Da li vlada Republike Srbije kao i predsednik ne najavljuju promenu takvog, dakle, ekonomskog sistema? Ni u naznakama ne vidimo da bi moglo da se desi nešto od ovoga što je rekao gospodin Todorić. Da li nas zaista taj sistem o kom smo malo pripričali vodi u konačnu propast kada, eto, sad prodamo i ono što dobro funkcioniše, kao što je to aerodrom ili neke druge stvari u državi? Pa ja nemam odgovor na to pitanje. Nas, na primjer, našu vladu MMF hvali, kaže, to je sve odlično. Sad je pitanje šta je čiji interes i ko sa koje strane to posmatra. Ako mogu samo pre toga da se vratim sekund na taj aerodrom Niški, Konstantin Veliki. Ja sam recimo čula našeg predsednika kad je izgovorio rečenicu, pa u ostalom šta hoćete, parafraziram, ne razumete, aerodrom Konstantin Veliki je nama, to je Beogradskom aerodromu, oduzeo 360.000 putnika. Ja gledam, mislim, nešto nisam dobro čula. Ja uzmem da vratim, ono da čujem ponovo i ne verujem. To je rečeno na javnom servisu, dakle. Pa čekajte, ali mislila sam da sam prečula, ono, ne slušam ja sad baš to toliko pažljivo posle ovoliko nastupa. Ja više nemam ni živaca. Pa ne, slučajno, mislim, ja isto, ali slučajno. Ja kažem, ne, ja haluciniram, on nije to. Vratim, čovjek je to zaista rekao. Zamislite vi da kao predsednik države Srbije kažete, čak i da ste samo gradonačelnik Beograda, pa ne smete to da kažete, jer i Niš je još u Srbiji, koliko ja shvatam. Vi hladno kažete, pa šta hoćete, taj aerodrom Niški je uzeo nama u Beogradu 360.000 putnika. Pa to je nenormalno. Pa na osnovu toga se razvilo i taj i ta niška privreda i do sad smo govorili o regionalizaciji godinama unazad, da ne bude beogradizacija, sve se dešava u Beogradu, nego dajte da žive i ovi ljudi po unutrašnjosti Srbije koji žive apsolutno strašno. Ja sam svedok, pošto putujem, sticam okolnosti puno po Srbiji. Dajte da ne idu ovi svi ljudi koji idu low-cost kompanijama u Temišvar, nego da idu u Niš kad su već low-cost kompanije sklonjene iz Beograda radi Air Srbije. Daj neki idu u Niš, onda će nešto, neki novac da ostane Niška, neka privreda, neki ljudi će tamo da žive. Ne, vi kao predsednik cele države Srbije, hladno, znači meni je ta izjava apsolutno mom mozgu ne shvatljiva da neko to s bilo koje pozicije, a naročito s pozicije predsednika države, kaže. Vi znači kažete, ma nećete vi tamo dobiti ništa, sve će da bude ovde. Da li je obećano Vansiju, to ne znamo jer nemamo ugovor. Zašto je, ako jeste sve obećano jednoj stranoj kompaniji da dobije totalni monopol, ne razumem. Zašto ne bi radio Niški aerodrom, ne razumem. On ima neka, da li će da daje iz svog budžeta grad Niš ili država Srbija, ako se već daje, pa daje se, pa se daje, kako da vam kažem, i dalje smo jedna ista država. Postoji li način da taj Niški aerodrom postane bar samoodrživ, ako ne profitabilan? Ima mnogo pitanja, kako da vam kažem, a vi hladno isečete i zapušite na taj način usta svima koji legitimno pitaju, izvinite, šta vi radite, pošto ste kao vlast dužni da radite u mom interesu i na koncu o mom trošku kao poreskog obveznika. Ne. Vi to pitate i onda ste odstečeni kao i to onako podrugljivim tonom, kao neko koja ništa ne razume. To je stvar koja mene potpuno do ludila dovodi. I sad da se vratim na ovo vaše pitanje. Ne može se u jednoj emisiji reći šta je to što treba da bude ekonomska politika da bi ljudi živeli bolje. To ne postoji jedna stvar, nego u svim segmentima. To što stalno i te međunarodne organizacije koje podržavaju ovu vlast, dve stvari stalno zameraju kao najslabije tačke. Osim medija, vladavinu prava. Šta znači vladavina prava? Pa da zakoni važe, da važe za sve podjednako, da se primenjuju. Dakle, to je prvo, da vam dođu ozbiljni investitori, da ne morate da ih potkupljujete da dođu, da svako ima sigurnost, da ljudi započinju privatni posao, da vam ovde dolaze investitori, domaći, strani, kakvi god, da se privreda razvija, se ljudi zapošljavaju, da plate rastu, ne da nas reklamirate kao najjeftinije, a obrazovane i civilizovane, ne padamo sa grane, valjda šta. Znači, po mom mišljenju zaista, a može biti da sam pristrasna, evo, prihvatam, sve što se radi, radi se ne u dobrom pravcu, a bojim se da je osnovna potvrda ovoga što ja govorim činjenica da mi imamo najniži privredni rast
u Evropi i najsiromašnije građane. Mislim, ako je ekonomska politika dobra, onda pokazatelji nikako ne mogu da budu takvi. Da. Pa ja nisam siguran da ovim investitorima koji dolaze ovde je potrebna pravna država. Ja mislim da ovim investitorima koji dolaze ovde ne bi ni došli da postoje. Da im ne odgovara ovako stanje. Oni ne dolaze ovde zbog jeftine radne snage, oni dolaze zbog besplatne. I još im se doda malo i džeparac. Evo, mislim, Azerbejdžan. Tamo baš nije pravna država. Opet ima puno investitora i puno međunarodnih kompanija, što za naftu, što za gas i tako dalje. I bio sam na nekom skupu gdje se razgovaralo, pa kako onda dolaze, nema pravne sigurnosti. Onda oni kažu, pa dobro, drugačija situacija je tamo kad vam nešto zatreba, vi ne idete sud, nego pozovete ministra telefonom i to da završite za 5 minuta. Ja sam sigurno tako ovde funkcioniše. Tako i oni završavaju. I ovde je ubedljivo bolje biti strani investitor nego biti domaći privrednik koji se bori. I pravno i za ove van institucionalne načine delovanja. Još od zakona o spoljnotrgovinskom poslovanju posle 2000-te do ovom zakona o stranim ulaganjima postoji diskriminacija stranih investitora i u poreskom i u drugom smislu. Dovoljno je da čovek odavde ode, registruje firmu u Bosni ili u Makedoniji i imaće preferencijalni tretman ukoliko zna kako da to iskoristi, što je van svake pameti. Kada smo razgovarali oko toga nekada pre, pa zašto se onda uopšte to radi, zašto se plaća, zašto se dovode, pošto su i prethodne vlasti to radili, odmah da budemo tu jasni, kaže pa onda niko ne bi došao. Pa čekaj, znači nigde niko ni ne dolazi ukoliko ih neko ne plaća. To je notorna neistina. To je notorna neistina, ali postoji, oni su uvijek povod, ima puno primjera koji će oni reći, evo to se radi u Slovačkoj, to se radi u Rumuniji, to se radi vamo tamo, to se radi vamo tamo. Postoje zaista primjeri koji su kao Srbija, samo što je Srbija jedan vulgarni, loš primjer takvog ekonomskog modela, ali ja sam negdje čitao, bilo je dosta zanimljivo, na primjer, posle, ovo nije analogija politička, posle 45. Nemačkoj, znači ne govorim da je Srbija isti pandan Nemačkoj oko toga, bio je ovaj prvo plan, onaj Morgenstern, da se potpuno uništi industrija Nemačke, bude poljoprivredna. Pa onda došao ovaj Maršalov plan, kaže ne može tako, mora oni da budu motor razvoja Evrope, jer ako Nemačka je slaba, onda će cijela Evropa biti siromašna. Znači što su radili? Amerika je sama zabranila strana ulaganja u Nemačku prvih 5-6 godina primjene Maršalovog plana. Bilo je zabranjeno. Jer zamislite da su onda došli General Motors, Ford i da su uzeli Mercedes, da su uzeli Siemens i tako dalje, onda bi došlo do neprijateljskog opet obnavljanja raspoloženja kao što je bilo posle Prvog svjetskog rata. Zato što je postojala ta iskrena želja da se Nemačka zaista preporodi, da postane deo Zapada, da se bude jaka ekonomski. Ovde te želje jednostavno ne postoji, ali sa njihove strane to mogu da razumijem, ali mogu da razumijem da ne postoji to sa strane onih ljudi koji kreiraju domaću ekonomsku politiku. Ako mogu još nešto da dodam, imao sam prilike da razgovaram kao advokat sa jednim sindikatom Beogradskog aerodroma. To mi je bilo jako zanimljivo. Oni su pitali da li postoji bilo kakva zakonska obaveza da se zna koliko će biti zaposlenih. Da, postoji, ali kao hoćemo da znamo da vidimo. Da su imali sastanak sindikalnih lidera i znate kako to biva na tom sindikalnim sastancima, malo se pojede, malo se i popije. I popili su i rekli su, ne može to tako, mi ćemo sad to da podnesemo, pošto imaju aktivnu legitimaciju ovoj komisiji zaštite prava ponuđača koja bi mogla da reaguje, da se poništi ta odluka o dodeli ugovora i tako dalje. Međutim, sutra su se probudili, otreznili i rekli, pa čekaj, ne možemo mi protiv države, to je veliki državni projekat. Mi ćemo lepo njih da pitamo, da zamolimo da to oni objave. Naravno, ništa od toga nije bilo. Postoji veliki strah, ljudi se plaše da bilo šta i oni koji mogu to da zaustave, jer smatruju da ne postoje institucije. Ne postoje. Vide oni kako prolaze, oni koji se bune, dobijaju otkaze, nema ko da ih zaštiti i to je strašno. Ako mogu samo oko stranih investitora, da bude jasno. Znači, ja ne da nisam protivnik stranih investicija, nego sam zagovornik. Jer mi smo ipak jedna mala i nerazvijena zemlja. Ta Evropa, da ne kažem, svet su toliko otišli daleko od nas da su to potpuno sad svetlosne godine. Oni su ljudi stvarno u četvrtoj tehnološkoj revoluciji, a mi još se borimo da napravimo elementarnu infrastrukturu tipa interneta po Srbiji. Ali pitanje je kojih stranih investitora i šta oni nama donose. Upravo ste vi, ja bi se tu s vama složila, ja smatram da strani investitor koga ne zanima
funkcionisanje pravne države nama nije potreban. Nama je potreban samo investitor koji insistira na postojanju pravne države, jer je on onda došao da stvarno ovde pošteno posluje, nije došao da ulovi u mutnom i da se telefonom dogovori. I ja sam strašan pobornik takvih investitora, jer će oni da nam donesu i know-how, i korporativnu kulturu, i zaposliće naše ljude potpuno po normalnim pristojnim uslovima, sa ugovorima, sa svim pravima koje vam pripadaju kao zaposlenom u kompaniji, i to zagovara strašno. Ali, ako vi dovedete stranog investitora kome ćete da platite 10.000 evra po radnom mestu, a on će radnike da plati 170 ili 200 evra, ili dovedete stranog investitora iz Nepala koji pravi nudle, to su se u vreme moje bake zvali rezanci, znači velika mudrost, uzmete vodu i brašno zamesite, to napravite rezance i prodajete. I on čovjek dobije 4 miliona evra. Ili koliko? Mi čak ni ne znamo, kod nas ne zna se u budžetu koliko je za koga predviđeno, nego samo opšta suma i neko to određuje. Mi ne znamo koji je efekat toga, po kom se kriterijumu, šta nam je doneo know-how za nudle u sred Vojvodine, pa svaka vojvođanska domaćica to zna bolje da pravi. Onda dođe Continental koji je, kaže, ta IT kompanija, evo i sad meni neko može da kaže, e pa ako nisu nudle, evo sad ste dobili subvenciju za IT kompaniju. Jeste, ali time ćete da uzmete da urnišete sve ove druge naše IT kompanije, jer ćete da date subvenciju ovome koje je jači od vaše države Srbije kao takve. On će za po njegovim merilima sitan novac da privuče ovo malo IT stručnjaka koje imate i ovi će da zatvore vrata. Pa ja vodim novu ekonomiju, znam sama kako se borim na tržištu koje nije normalno, i sad vi uzmete kao država, dovedete, nemam pojma, Forbes i kažete, dobro, Forbes, evo tebi od države Srbije 5 miliona evra. I onda evo tebi Biljana, vodi novu ekonomiju, pa šta fali? Pa on će za kikiriki da pokupi moje novinare i ja ću moći da se slikam, njemu će država sve da omogući. Šta, kako se mi borimo na tržištu? Što je najluđe, on će to da plati iz budžeta, odnosno iz mog poreza. Znači, ja ću da platim svog uništitelja. Znači, ja zaista dovodim sada do krajnosti situaciju, ali to tako jeste. Ako ste vi vlada koji radi u interesu privrede Srbije, onda izvolite, radite u interesu privrede Srbije. Ako vi ne znate, ja ne kažem da oni ovo rade zlonamerno, oni možda ne znaju, ali Bogu i za Boga pitajte onoga ko zna. Ja mislim da rade zlonamerno. Pa, na primjer, ja ne znam. Ja sam siguran. Ali ja bih samo, mislim, pitanje i motivacije investitora, mislim, dolaska u neku zemlju. Ja mislim da Continental ne bi došao u Srbiju da nije imao investicije koje bi mu pomogle ovde. I naravno, svaki investitor, mislim, razmišlja o profitu. Nije njemu interes da sad širi svoju tehnologiju koju, naravno, čuva kao poslovnu tajnu i know-how. I mislim da postoji i alternativni modeli prenošenja know-how bez ugrožavanja domaćih firmi. Ja mislim, u principu, da ne treba se stiditi toga da mi želimo da zaštitimo domaće firme i želimo da budu što jače i da izvoze. Mislim da je to, da je čak bilo jedno vreme u našoj javnoj, kažem, ekonomskoj i političkoj životu, diskusiji, bilo je maltene jeres reći želim da zaštitim domaće firme. Želim da one budu jače i sve to. Mi se sad ponašamo kao da, jao, pazi, prvi put se leti do Njujorka. Ko da, ne znam, ja nije leteo pre 30 godina. A nije ni prvi put. Pa leteo i posle 2010. Dodošao preko Kazahstana, ali nema veze. I bilo je to i pre 30 godina. Ko da sad mi ne znamo da u Juri se sklapaju kablovi, električni se sklapaju. Ko da nije postao i Niš, koji je bio neka firma koja je mogla da napreduje. Ko da se nisu sklapali kompjuteri ovde. Mislim, to sad sve ponovno pisanje ekonomske istorije u cilju stvaranja slike da smo mi lenji, neobrazovani, da nas treba nisko platiti, da treba da trpimo, da bi se lakše privikla javnost na ovo što se dešava, da je potpuno jedna slika, ajde, ne mogu kažem robovlasničkog sistema, ali to je jedna radna snaga koja praktično košta samo da bi preživela. Sa 20-30 hiljada koliko ih plaćaju u tim firmama za motanje žice, za nudle, gde se zapošljavaju po subvencijama države, to je praktično cena koliko košta minimalan život. Mislim da je ispod toga. Pa naravno. Mislim da je ispod toga. E sada, pitanje je da li su ta sredstva mogla biti pametnije upotrebljena za sve one firme koje su propale, one gigante. Možda nisu, možda su mogle.
Možda je moglo za kablove u Jagodini, možda je moglo za FAP Priboj, možda je moglo za milion drugih firmi koje su bile stubovi gradova. Jer jeste činjenica kod nas da su u socijalizmu pravljeni planovi 2-3 firme za jedan grad. Pa kad one propadnu, bukvalno nestane izvor prihoda za veliki deo ove stanovništva. O tome se moralo na vreme brinuti. Da li su što se tiče Kontinentala, dakle, nesporno je da je to velika i uspešna firma, kao i francuski koncesionar, tu se ne postavlja nikakvo pitanje, nego je samo u javnosti se govorio o, recimo, subvencijama koje su abnormalne za naše uslove. Dakle, da li je moralo to tako ili se možda sa tako jednom važnom firmom za koju je bitno da ovde dođe i kao što ste rekli, ne bi verovatno ni došla da nema dobre uslove. Ja opet ne razumem. E pa eto, to je, dakle, ako je važna i zaposliće sad ne znam koji broj naših ljudi iz IT sektora, mada ste rekli na taj način će... Svi su oni zaposleni konkretno. Ja sam baš gledao oko toga, znači, kod nas, ako ste programer koji može da radi, mislim, nema nezaposlenih u tom domenu. I mislim da smo u toj oblasti, mislim, nije takvih puno oblasti, ali u toj oblasti smo zaista bili, još smo, ja mislim, visoko. Imamo stručne kompanije koje mogu da pariraju i po konkurenciji i po ceni svetskim kompanijama. Naravno, ja dopuštam da postoji interes da dođe jedna firma kao koja što je Continental, koja ima, recimo, u svom ekosistemu i BMW i Mercedes i tako dalje, pa da na taj način možda i one budu prisutnije. Ali mislim da to ovde uopšte nije slučaj u vezi ove investicije. Mislim da je kao i za druge gomilu stranih firmi bilo jednostavno daj da uzmemo pare kad daju besplatno, što da budemo ludi da ih ne uzmemo. Oni su dobili, ja mislim, 19.000 evra po radnom mestu, što je visoko, ali to nije rekord. Znači, postoji ona kineska kompanija Meima, što je dobila 30.000 Meita. 30.000 evra po radnom mestu i ne samo to, nego su dobili, ja mislim, zdravstvene kartone od države da vide ko je zdrav, da se neće puno razboljevati i tako dalje, što je bilo da je reagovao poverenik. Znači, pazite koje su to neverovatne stvari, da je država praktično promoter portparol strane kompanije i daje praktično i lične podatke i zemljište i poreske olakšice. I vidite, on njima daje i zemlju i poreske olakšice, a onda kada se vraća u aerodromu u Nišu, kaže se grad Niš je morao da vrati zemljište Republike Srbije. Pa čekajte, Republika Srbije znači daje besplatno zemljište stranim investitorima, a neće besplatno daju grad Nišu. Mislim, kak je to? Nema nikakve logike. Ali ako mogu, samo izvinite da kažem. Ja i dalje kažem da je nama potrebno da dolaze ozbiljne kompanije, strani investitori i taj Continental. Iako je tačno da on ne bi došao bez ove subvencije, to je onda naš problem. Zašto ne bi došao? Mi treba da stvorimo uslove da bi velike, ozbiljne strane kompanije došle. Uslovi se stvaraju tako što imate dovoljnu tražnju, dakle dovoljno platežno sposobne građane koji će to nešto da plaćaju ili ćete moći da iskoristite kvalifikovanu radnu snagu, a ipak ne preskupu pa da to nešto izvozite kako god, i da imate pravnu sigurnost i da vi dođete. Po prirodi stvari, kad ovde dođe velika kompanija, ona će da vam prenese know-how, htela, ne htela, jer će ti ljudi koji za nju rade nešto na učiti. Ako vi zaista dovedete Continental i date mu 19.000 evra po radnom mestu, a on ne bi bez toga došao, onda ste vi u problemu i morate da razmislite u čemu se taj vaš problem sastoji. Naprimjer, IKEA. Molim vas, došla IKEA, promerena je naplatna rampa Bubanj potok, to je nešto državu koštalo, meni objašnjavaju kako bi to i onako moralo, u redu je, možda i jeste, ali je činjenica da je urađeno za IKEA. Šta smo mi od IKEA dobili? Pa, molim vas, dobili... Pojedeme cete ili od Kike prethodne fabriku, ove prodavnicu nameštaje. Znači, to su, izvinite, srpski seljaci, moji Šumadinci, zvali dognaš prodaš, ekonomija, znači dovezeše. Jer mi nismo bili u poziciji da kažemo, ok, IKEA, mi vama dajemo naše tržište, vi ste došli da zaradite, što ste inače došli. Dužni ste toliko i toliko srpskih proizvoda, makar ovde u Srbiji da prodajete. Ne isplati vam se, žao nam je, nemoguće da država Srbija nema baš za vas, neće u ceo IKEA in lanas da šalje, ali bar ovde u Srbiji. Ne, mi ovde od srpske robe oni su mogli da uzmu samo klagije i daske za sečenje mesa. Ja to shvatam kao lično uvredu. Pa šta smo mi? Mi znamo samo na Traxleru onu oklagiju da proizvedemo. To nije ni proizvodnja. Hoću da vam kažem, ako ste vi država
Pa vi diktirate uslove tom stranom investitoru, on ovde ne dolazi što vas voli, nego dolazi da zaradi što je legitimno. Stvorite mu uslove da može da zaradi i u redu je, oni će da dođu. Ja nisam za protekcionizam i zatvaranje tržišta kao mi štitimo ove naše po svaku cenu. Videli smo dokle je to dovelo, jer onda se ovi naši uljuljkaju i nema tržišta, kupci trpe, a oni daju neku bezveze robu. Ali gledajte, znači subvencije kao takve postoje i u onim zemljama koje ne slove za protekcionističke. Tako je. Znači, jedna Nemačka već koliko godina, decenija i dan danas... Jeste. Čak i da je stala, 80-ih je dala ne znam koje milijarde za autoindustriju ili za tešku industriju. 45% evropskog budžeta Evropske unije dan danas ide na poljoprivredne subvencije. Tako da svi, kako kažem, svi vole slobodno tržište, ali ne u svojoj kući. Tako je. I ove zemlje koje najviše te priče za malo decu o slobodnom tržištu i slobodnom ruci tržišta, one to ne praktikuju. Ne, ja ne pričam o liberalizmu, laissez-faire, laissez-passer. Ali ovde je pitanje da li mi, ako imamo ograničena sredstva, kao što imamo ograničena sredstva, treba tih 19.000 evra da uložimo radno mesto strane firme koja, ajde kažemo, know-how donosi, ili treba da uložimo u našu firmu koja izvozi. Recimo. Ja mislim da je pametnije da smanjujemo deficit i da imamo ono suficit u trgovinski i da pomožemo našim borcima, ekonomskim, tim firmama da je to pametnije. Ja se izvinjam, da li je to protekcionizam? Mi možemo da kažemo i vremenski, kao što je Slovenija radila. Mislim, ajmo jedno vreme dok ne budemo sposobni, čak je jedan od i bio kriterijuma same Evropske unije da možete da izdržite konkurenciju, tek vas onda puštaju da budete članica Evropske unije. Znači, mi moramo da budemo u stanju da izdržimo tu konkurenciju, da naš poljoprivredni proizvođač može, koji nije subvencionisan sam, ostavljen da se bori i sa gradom i sa svim bolestima koje vladaju, da ga država neće ništa zaštititi, ok, treba da se osigura, ali nije bitno, oko toga da je on tu da se bori sa uvozom koji je enormno subvencionisan. On to ne može da uradi. Svaka država štiti one strateške grane. E, tu je suština, izvinite, morate imati plan šta subvencionišete. Možete vi i neke strane investitore, ako su i oni vama strateški, kažem, jer će vam doneti neki dodatni kvalitet. Subvencionišete ako treba i domaće, ali morate imati tačnu računicu, pomenuli ste Nemačku, da, ali ja sumnjam da Nemačka nije imala, kad podvuče crtu računicu, toliko smo uložili, toliko smo od toga dobili. Ja u državi Srbiji tu računicu nisam videla. O tome se radi. Mi kao građani ne znamo ko se subvencioniše, iz kojih razloga i šta smo dobili. Za koju politiku treba da napravimo plan? Apsolutno. Znate kome bih ja dala? Ja to lobiram od kad? I to je čak negde premijerka i rekla i ne znam šta je s tim bilo. Znate koliko mladih ljudi ja srećem, sticajem okolnosti, idem po Srbiji, kontaktiram s mladim ljudima? Pametnih, sposobnih, ali oni ljudi nemaju sredstva da počnu ništa. Pa što ne subvencionišete, da to tako nazovem, te mlade ljude, 2 godine ne dođeš državi ništa, počni posao, uradi nešto, besplatno ti je sve, pa kad se ti ojačaš i kreneš, a ti ćeš da plaćaš. Odlično, šlagor ste mi... One jake industrije, dobro, ovo, to je... I ovo, i jake, tako je. I mi možemo da privučimo strane, recimo, zbog partnerstva, kažemo, uslovimo ih da zajedno naprave firmu sa domaćim proizvođačem, da naprave konzorcijum, ako nam je do prenosa... Pa da, ali da imate strategiju. Ali to da se sad ponosimo kao, ono, 90%, ne znam, 91. u Maksimiru, mi imamo McDonald's, a vi nemate, sad ono kao mi imamo Continental, to je besmisleno. Šta se dešava sa tim malim preduzetnicima? Malo pre ste vi objasnili u slučaju nove ekonomije kako bi to moglo da funkcioniše. Daleko bilo. Na koji način bi šta moglo da se desi i kako ste to objasnili slikovito za kikiriki bi mogli da vam pokupe novinare. Kod mene u kraju su u poslednjih godinu dana zatvorene 2 male prodavnice, dakle malih preduzetnika, zato što na 50 ili 100 metara odatle postoji jedan ogroman market, odatle 200 metara još jedan drugi, dakle da ne pominjem sad koje su to kompanije, znamo ih, nema ih mnogo u Srbiji, 3 ili 4, koje su apsolutno tu zauzele, naravno tu je sve jeftinije za nekih 15-20%, tako da su te moje komšije morale da stave ključ u bravu i da odu dalje, a kada pogledate situaciju, dakle sa ljudima koji imaju neke svoje ideje i hoće da otvore neke male firme,
firme. Ništa se zapravo nije promenilo. Sećamo se i one godine preduzetništva i najave kako će se ti porezi smanjivati. Kao što ste rekli, evo baš u Francuskoj, kada već nekoliko puta smo je pominjali, ljudi tamo prvu godinu, dakle, otvore firmu, ne plaćaju ništa, kroz drugu ili treću godinu kasnije vrate državi ono što su joj dužni. Da li je to potpuno više zanemarena priča o pomoći, dakle, porodičnom biznisu, malim firmama, preduzetnici? Pa da vam kažem, to je svetski trend i da se zatvaraju te male trgovine i veliki ovi megamarketi preuzimaju i prosto to je svuda tako, negde opstaju te neke male trgovinske radnje i šta da radimo, to je trend. Znači, ja kad sam pomenula recimo novu ekonomiju, pao mi je Forbes na pamet. Ja ne mogu da zabranim, niti bih to želela, i po cenu recimo propasti moje firme, ne bih želela da se zabrani dolazak velikih drugih novinskih kuća, jer konkurencija je to. Ja ne mogu da budem spremna i dobra i da se poboljšavam ako ja konkurenciju nemam. Ja nisam, samo da pojasnim, to rekla. Ja sam rekla, dovedete Forbes, samo još date jedno 4 miliona evra iz mog poreza. To je nefer i nelojalno i tome se protivim. A ako će da dođe, jeste, on je jači, možda će mene upropastiti, šta da radim? Upravo sam to i pitao, kakva je vaša pozicija, odnosno pozicija vaše firme u odnosu na to? Šta država radi da da prednost vama? Vi ako odete u mnoge države na svetu, recimo u arapskom svetu, tamo je za domaće državljane postavljeno sve mnogo bolje nego za ljude koji dolaze spod. Pa vi pitate ženu iz medijske kuće, za medije ne važi nikakvo tržište, da. Dakle, da je tržište, ja bi videla šta bi ovako, ja ne mogu ni dobiti oglase, jer to, kao što znamo, drže agencije, što je Demokratska stranka i posle 9. marta, posle 2000. godine, to ova demokratska tadašnja vlast patentirala, mora se reći. Dakle, medijske agencije drže te budžete i oni sada na koji način to određuju. Dakle, za medije je apsolutno strašno i tu nema, kako da vam kažem, to potpuno za medije ne važi ni jedan princip tržišta, nego važe obrnuti principi. Vi u svakom tržišnom sistemu, ako imate dobru, kvalitetnu robu, vi ćete je prodati. Ovde, kao što znamo, najbolje se prodaje onako najgori treš i žuta štampa. Što je to tako? Sad nemam ja vremena u to da ulazim. Da, to je sad posebna tema. Ali kako da vam kažem, ako gledate generalno kao privredu, podsticaj bi bio u ovom trenutku samo da vas ne guše. Meni su recimo pojedini privrednici, i to ne tako mali, iz Srbije govorili, samo da me ne diraju, samo da me puste na miru, eto, to je meni najveća pomoć. I to je tragedija. Gledaju ljudi da budu ispod radara, da ne skreću pažnju, da ih niko ne dira. Izvinite, molim vas, to je ogromna psihoza. Ja to stalno ponavljam i ponovit ću stoti put. Ako ja treba da doživim da se meni kaže, pa ti si hrabra što pričaš, pa neću da budem hrabra, hoću da koristim svoje ustavno pravo da pričam. I ja to ponavljam svaki put i dalje ću. Ljudi ćute, plaše se, sklanjaju se, ne smeju da se reklamiraju, da nekome ne upadnu u oči, što je sve protiv prirodno, jer na drugim mestima daju novac da se reklamiraju. Meni kažu, ej, ja ću da ti pomognem, ali nemoj da se pojavljujem, imaću probleme. Je li to normalno? Pa to nije normalno. Imamo još nekoliko minuta, pa bih voleo da vam postavim još jedno pitanje za oboje. Stalno se priča o tom smanjenju nezaposlenosti i insistira se iz vladajuće strukture da je nezaposlenost sa nekih 26 svedena na 12%. Vidim da je sad najava da će se to još smanjivati. Ali kada se to pogleda u brojevima, stvari baš ne stoje tako. A i kad izađete na ulicu pa malo porazgovarate sa ljudima, teško da ćete naići baš na ogroman broj njih koji su se zaposlili u poslednjih 4 ili 5 godina. Možemo li malo da pojasnimo gledaocima na koji način je u procentima ta nezaposlenost smanjena, a u realnom životu baš i nije tako? Pa ja sam o tome, mislim, negde sam i pričao o tome, mislim da je takođe i gospođa Stepanović, a to je tema koja je zvanično bio pokrenuo Fiskalni savet. Skoro o tome da se fingira statistika vezana za zaposlenost, jer se promenjala metodologija. Metodologiju su koje primenjuje Republički zavod za statistiku, na čim je čelo tako Miladin Kovačević. Oni su navodno uskladili se sa svetskim metodologijama Eurostata,
Pa oni sada primjenjuju metodologiju po kome neko ko skuplja karton na ulici ili pere šofer šablon na semaforu, jer eto, radi nešto da bi zaradio, on se smatra zaposlenim. Bez obzira što nije formalno zaposlen i oni i takve računaju u zaposlene kao one koji ne traže aktivno zaposlenje ili nisu na spisku Nacionalne službe za zapošljavanje. I onda dođu do tih fantastičnih brojki od koliko 15% nezaposlenosti. Sad je porasla za 17,9%, navodno porasla zaposlenost. 450.000 ljudi. Ali u apsolutnim brojkama koji vidite koliko je formalno zaposlenih 2012. i danas, ja mislim da se to za par desetina hiljada možda je neka razlika. Razlika je tu postoji. Tako da je praktično to mnogo veće. Dok se ovoj državi čuva kao tajna ono pitanje, odnosno podatak koliko je radno sposobnog stanovništva. Biste onda vidjeli kolika je zaista nezaposlenost, računajući one koje su odustali od traženog posla. Znate, imate one koje traže posla, pa ga traže posla 5 godina, onda odustanu, pa više ni ne traže posla. One se ne pojavljuju tim anketama. Ova metodologija koju koristi Eurostat i koju sad mi koristimo, ona može da se primenjuje u onim zemljama koje nemaju razvijenu, odnosno ogromnu sivu ekonomiju. U našoj sivoj ekonomiji, to jest gde prijavljenih je negdje oko pola miliona, ja mislim i više, 700.000 ljudi po onome što je bilo zadnjih pre godinu dana. Možda je to sada i više, ne znam. 1,1 ili 1,2 je miliona penzionera, a broj ljudi se smanjuje. Tako da smo mi odnos zaposlenih formalno i penzionera 1,1:1, što je neodrživa ekonomska jednačina u smislu pravljenja prostora u budžetu za smanjenje poreza da bi se isplaćivali penzije i tako dalje. I mi onda gušimo privredu sa visokim i porezima i svim drugim dažbinama da bi budžet morao da isplaćuje penzije. Pa se onda i zadužujemo i tako dalje i ulazimo u taj ciklus koji je samo pravi veću spiralu i sve više davi privredu. To ima samo, ja ću kratko pred kraj, ima jedna nelogičnost, to je problem. Ako Zavod za statistiku tvrdi da je zaposlenost porasla za 17,9%, odnosno u zadnjih 4 ili 5 godina zaposlilo se 450.000 ljudi, a rast privredni je u prošloj godini bio samo 1,9%, izvinite, molim vas, pa gde su ti ljudi? Onda je, znači, produktivnost toliko strašno pala, ako vi privredni rast gotovo da i nemate, najniži je u Evropi, a ovamo imate ovoliki rast zaposlenosti. To se kosi sa svim ekonomskim principima i elementarnom logikom. Šta je radilo tih blizu pola miliona ljudi kad se to uopšte nije odrazilo na privredni rast? Tu nešto nije u redu. I to je ono što je Fiskalni savjet pokušao da objasni Miladinu Kovačeviću, koji stalno šalje demantije, mi dobijamo njegove demantije, ali nikad objašnjenje evo ovog ekonomskog fenomena. Ako je zaista toliki rast zaposlenosti, šta su radili ti ljudi kad to nije izazvalo rast produktivnosti i rast BDP-a? To je prosto logički, a ne ekonomski nemoguće. Hvala vam na gostovanju. Nažalost, nemamo više vremena. Veliko mi je zadovoljstvo bilo što ste večeras bili moji gosti i zaista bih voleo kad bi emisija mogla bar još jedno 30 minuta da traje, ali verujem da smo evo i u ovih 50 minuta objasnili građanima ono što je zaista važno za njihov život, a sve su ovo teme koje kače svakoga od nas. Svako dobro vam želim i poslovno i prijatno i još jednom hvala što ste se odazvali. Poštovani gledalci, hvala i vama. Verujem da su moji večerašnji gosti kao zaista vrhunski profesionalci iz oblasti o kojima smo pričali uspeli da vam objasne nešto što vam je značajno i od čega svi ovde živimo u Srbiji. Vidimo se naravno sledećeg četvrtka u isto vreme. Gledajte i u reprizi ko ne stigne. Srećem vam naravno predstojeći praznici, a posetite i našu stranicu @razotkrivanje sa Markom na Facebooku. Tamo možete ostavljati svoje komentare i postavljati pitanja za goste. Vidimo se, svako dobro.